U organizaciji Sekopaka, nacionalnog operatera za upravljanje ambalažnim otpadom i Ministarstva za zaštitu životne sredine, u Beogradu je juče organizovana konferencija na temu značaj reciklaže za dekarbonizaciju Srbije, koje je prisustvovala i delegacija regionalne deponije Pirot. Naše javno preduzeće nekoliko puta istaknuto kao primer dobre prakse i sasvim zasluženo je dobilo sertifikat za uspešnu dekarbonizaciju Srbije. Na toj konferenciji za nas je bilo zadovoljstvo što u panelisti i diskutanti u dva navrata su spomenuli Pirot kao primjer dobre prakse u reciklaži, u primarnoj selekciji odvajanja komunalnog otpada i u upravljanju ambalažnim otpadom i komunalnim ambalažnim otpadom. Od 21. godine SEKO kao nacionalni operater za upravljanje ambalažnim otpadom izdaje sertifikat koji subjekat, koliko i na koji način je smanjio količinu u tonama CO2 i na taj način doprine opštoj dekarbonizaciji Srbije. I ja sam ponosan, kažem, da smo mi juče dobili sertifikat o smanjenju emisije CO2 u 21. godini za 55,61 tona. I šta to znači? Znači da deponija, grad Pirot, na adekvatan način učestvuju u dekarbonizaciji, koji je opšti trend u Republici Srbiji, a odavne opšti trend u Evropi, i za nas taj sertifikat, pored te količine koja je, da kažem, minimalno u 21. 22. biće mnogo značajnije, mnogo veća, više struko, 10 struko veća. Kako Ivanov istaka, ovaj sertifikat je izuzetno značajan za ugled naše regionalne deponije i biće značajan adut kod apliciranja za neke buduće projekte, posebno one koji se finansiraju iz inostranstva.